Povodom predstojećeg godišnjeg koncerta koji je zakazan za nedelju 17. marta, u Šidskom tamburaškom orkestru uveliko teku pripreme. Pod stručnom muzičkom upravom profesora Jovana Travice, mladi šidski tamburaši uvežbavaju uglavnom poznate kompozicije kojima će se ove godine predstaviti šidskoj publici. Trenutno u gradskom tamburaškom orkestru svira 17 članova koji će svirati u nedelju. Imamo i školu tambure gde pripremamo mlade i ovom prilikom i pozivam roditelje da upišu kod nas decu da se bave muziciranjem na tamburi i da uživaju. Mogu da dođu u nedelju na koncert, da čuju kako to izgleda. Mi ćemo se na koncertu predstaviti sa tamburaškim kolima, narodnom muzikom, imat ćemo solistkinju Anastasiju Krk koju ćemo pratiti, koja će pevati predivnih 5 pesama, imat ćemo gradski hor Horšideja koji ćemo takođe pratiti sa jednim spletom pesama. Oni će nam ujedno biti gosti koncerta kao svake godine, predstavit će se sa jednim 15-minutnim programom. U svakom slučaju program će trajati oko sat i 15 minuta, bit će tu baš muzike za široke narodne mase da dođu i da uživaju. Ništa preterano naporno i teško za slušanje, to su baš tamburaška kola, lepe narodne pesme koje svi znaju, da ljudi mogu doći da se zajedno s nama ispevaju i da uživaju. Svi zainteresovani za upis u školu tambure treba da se jave u prostorije Kulturno-obrazovnog centra u Šidu. Pravo upisa imaju učenici od 3. razreda pa naviše i zato nije potrebno nikakvo muzičko predznanje. Škola je potpuno besplatna, a probe se održavaju utorkom i subotom.